Pik, kara, kara, pik. Ovoga puta 2 pogođena na pravim mestima. Pik, skočko, skočko, pik. Pik, skočko, skočko, pik. 1 pogođen na mestu. Pik, tref, kara, pik. 3 pogođena na mestu ovoga puta. Imate još 1 pokušaj. Imate neku ideju, Vojislave? Ja imam, evo, ima dovoljno vremena, pa A, računam, dobro. pošto je poslednji pokušaj. Dobro. Pazite da vam ne istekne vreme. Kara, tref, kara, pik. I ovo nije prava kombinacija, Ilija? Karo, herc. Pik, tref, karo, herc. A naša je upravo ta. Poeni opet idu Iliji.